Zdravo, moje ime je Ivana i u ovoj epizodi ćemo pričati o ljudskim resursima. Svaki posao zahteva resurse kako bi se došlo do željenog cilja. U biznisu najdragoceniji resurs su ljudi i vreme, potom mašine ili materijali. Neophodno je da napravite kvalitetnu radnu atmosferu kako bi ljudi oko vas bili motivisani i radili poslove najbolje što mogu. Primetila sam da ljude ne motiviše isključivo novac, već vrednosti koje nudite. Potrudite se da shvatite šta je kome iz tima motivacija. Začudili biste se da ljude mogu motivisati potpuno stvari koje vama nikada ne bi pale na pamet. Oblast ljudskih resursa koji su bitni za preduzetništvo mogu se svrstati u 5 kategorija i to su zaposlenja, motivacija, razvoj, bezbednost i zdravlje. Zadatak ljudskih resursa je da se u okviru svake od ovih kategorija sprovode aktivnosti koje se bave dobrobitima zaposlenih, ali da se obezbedi zajednička korist organizacije zaposlenih. Kategorija zaposlenja pokriva aktivnosti zapošljavanja stalnih i privremenih saradnika, pronalaženje potreba za talentima, prekidanje ugovora ako za tim ima potrebe, održavanje etike u procesu zapošljavanja kao i sastavljanje ugovora i rasprava o plati i pogodnostima. Menadžment ljudskim resursima znači održavanje i razvojni pristup postojećem zaposlenom kadru. Razmišljajte kako da učinite dostupnim različite specijalizacije i podučite zaposlenog novim veštinama, ali i sastavite konstruktivnu kritiku kada zaposleni ne ostvaruju očekivane rezultate. Motivacija se odnosi na zaradu, unapređenja ili beneficije u poslu. To uključuje pronalaženje odgovarajuće kompenzacije za ulogu zaposlenog u radnim i proizvodnim procesima. Kako bi se praksa rada ispoštovala i izvela na adekvatan način, potrebno je razmotriti okvire zdravlja i bezbednosti na radu svakog saradnika. Bavljenje ljudskim resursima standardan je proces svakog biznisa. Na vama je da otkrijete kako će sektor ljudskih resursa doprineti poboljšanju vašeg poslovanja i kako da nađete zajedničku korist za vas i ljude koje zapošljavate. Oblast ljudskih resursa možete kao preduzetnik voditi sami, a možete i angažovati ljude koji su usko specijalizovani za rad sa ljudima. Oni se zovu menadžeri ljudskih resursa. Cilj je postaviti prave ljude na prava mesta.